lampa. On kažu lanpa. Jedna od najčešćih grešaka koje primećujem kod ljudi je da govore. Mnogim ljudima bi trebalo zakonom zabraniti ili pisati mandatne kazne u slučaju da govore, jer pametnije bi bilo da ćute. Da bi ljudi ispravno govorili i pisali kao što govore, važno je da negujemo srpski jezik. Upravo u takvoj akciji udružile su se poznate face koje nas ovih dana gledaju sa plakata i ukazuju na greške koje ne bismo smeli da pravimo. Mislim da najviše ljudi kod nas greše sa onim trebam, da, trebalo bi ili tu već sa tim. Ima ono spasavanje, spašavanje. Zatim ima ljudi koji ne vole da govore slovo M, to sam primetio, lampa. On kaže lanpa. Da li biste vi rekli lanpa? Često čujem i onda me deca zovu da sam gramar naci kad to ističem. Višlje. Znači višlje kad čujem to me strašno nervira. Mene lično negde onako izluđuje interpunkcija kad se koristi pogrešno. I naravno one čuvene varijante bili jedna reč, znaš, da li bih smo i to. To sa bih i bih smo i to, to je stvarno već ono, prilično nedopustivo. Ne postoji obzirom da, postoji s obzirom da, s obzirom da. Kad čujem obzirom da, hoću da razlupam i televizor i osobu koja je rekla obzirom da. Neke greške mogu da budu i simpatične, pa ih opraštamo jer nas nasmeju. Moja baba je jako volela da mi kupuje mančmelo. I čitala je onaj natpis ćirilično, kao da piše mančmelo ćirilično i govorila mi je da ti kupi baba prčmelu. To je to, zato što ono mrliči na p. Ipak najbolje bi bilo da jezičke greške ostanu samo u vicevima i šalama, ali kako da nepismenost proteramo iz svakodnevnog života? Nepismenost se leči prutom. Treba, batina je iz raja izašla, pa čak i starije ljude neke treba, postoje motka, postoje određene vrste motke koje su pogodne za lečenje određenih anomalija ljudskih. Čitanje, dobro. Nikako čitanjem novina. Mislim da su novine i sajtovi ono nepismeni potpuno. Ne svi, naravno, ne svi. Pažljivim slušanjem onih koji imaju šta da kažu i umeju da kažu to na lep i pravilan način. Terajte decu da čitaju, zavoleće. Naročito opasne po jezik su društvene mreže gde se svi opuste i pišu bez znakova interpunkcije i sve malim slovima. Međutim, ne zaboravite da na tim mrežama vaše greške postaju javne, pa je najbolje da u borbu sa nepismenošću krenete od svog profila. Za Mondo TV, Marija Atanasković.